Mama Džehva je stigla na imanje zadruge. Ona se pozdravila sa zadrugarima i čekala svog bivšeg zeta, Anđela Rankovića, da zajedno obiđu imanje, a njihov susret i nije bio baš prijetan. Ajde brže malo, nekad si bio brži, rekla je Džehva dok je čekala Anđela. Ja sam ovako staložen i miran, uvek sam takav i bio, rekao je Anđelo. Nisi, nekad si bio drugačiji, rekla je Džehva. Naterala me situacija, rekao je Anđelo. Nekad je dobro prilagoditi se situaciji, rekla je Džehva. Ne, bitno je sazreti i naučiti, odgovorio je Anđelo.